Potpuno se slažem sa gospodinom Jovanovićem u oceni stanja u Srbiji. Znači, to je jedan autokratski, totalitarni režim, primitivan, bezobrazan, kriminalizovan, opasan. Za razliku od Miloševića, još samo nije dokazano da je Vučić počeo da ubija svoje političke protivnike. Kod Miloševića je to bilo očigledno. Ovde još uvek nije sigurno da li jeste ili nije. Stanje ne valja. Stanje je napravljeno tako da je Srbija ponovo postala jedna ružna država na mesto gde je jedna lepa zemlja, gde su ljudi koji bi trebalo da žive normalno kao i svi drugi u Evropi 21. veka. To se ne dešava zbog nas samih, odnosno zbog vlasti koja je izabrana. Ali ne postoji ni u rečenoj tradiciji zapadne demokratije, niti bilo gde u istoriji, da je bojkot promenio bilo šta. Savet nove stranke, politički savet, se bavio 10 dana intenzivno analizom svega u istoriji, u teoriji o tome, svi oblici bojkota koji su od 45. na ovamo sačavali u Evropi i van Evrope, nula rezultata koji govore o tome da je to donelo neku pozitivnu promenu. Znači, ja mislim da se slažemo svi oko ocene stanja. Mogu još da kažem da je to stanje takvo zato što neki ljudi iz demokratske vlasti nakon 5. oktobra nisu radili domaći zadatak i nisu okončali tranziciju i reforme. Tu pre svega mislim na okončanje privatizacije bez onog kriminalnog dela koji je započet odugovlačenjem. Tu mislim na nedostatak lustracije, a svi koji su danas za bojkot su bili tad protiv lustracije, ne znam zašto. Bez straha za sebe, naravno, nisu oni bili nikako u poziciji da budu žrtve toga, ali to nije sprovedeno, a zakon je donet u vreme, ja sam ga poslao kao predsednik vlade u parlament. Tako da sad imamo one zakasnele radove, kakvi popravni ispit. Bilo bi jako lepo da postoji varijanta da mi kažemo časno bojkotujemo i da Vučić tamo negde marta meseca, ovakav kakav je, primitivan, kriminalizovan, sa dijagnozom koja nije samo politička, nego i klinička, kaže jao, šta sam ja to uradio, posrami se i raspiše nove izbore koje će biti kao u Švajcarskoj. Ne, to se neće desiti. On će biti oduševljen time ako dođe do bojkota kao što je sad. I mislim da je najveći problem u tome što su neke kolege iz opozicije i koleginice, da budem rodno ispravan, već sad se odlučili na bojkot. Nova stranka nije donela konačnu odluku o nastupu na izbori. Mi smo rekli, donećemo kao što se uvek donosilo, kad budu raspisani. Znači, uvek je od 90. na ovom stranke u Srbiji, a u svetu i mnogo ranije, su donosili odluke o izborima kad one budu raspisani. A postoje li mogućnost da vi donesete takvu odluku? Pa onda vidite koji je ambijent, šta je ostvareno od izbornih uslova u toj borbi za izborne uslove, pa onda odlučite da li idete ili ne. Za razliku od kolega, ja sam učestvovao 2 puta u bojkotu izbora, neke 92. godine, to se više niko i ne seća. Sećamo se. I 97. koje se mnogi sećaju, gde je to, nažalost, 2-3 dana posle dana, 21. septembra 1997. godine, kad je bio taj dan izbora koje smo bojkotovali, doneli odluku da predsedništvo stranke koje su tada bio zamenik predsednika, demokratske stranke, da smo napravili glupost neviđen. I to nismo objavili nikad nigde. Ok, svi govore o bojkotu 1997. ali ja se sećam i bojkota 1992. On je uspeo. Uspeo je zato što je to bio izbor za veće republika, saveznog parlamenta, potpuno nevažna stvar. Znači, još u tom vremenu rata, To je praktično bilo daj šta, čime se bavimo mi. Ali ovo 1997. godine je, nažalost, produžilo vlast tog zlog Miloševića. Ja se bojim da to ne učinimo i sada. Naravno, ponavljam, ova konferencija nove stranke će biti zakazana pola sata nakon objavljivanja, raspisivanja izbora, kad god se to desilo. U roku od 24 sata će biti održana konferencija gde ćemo da vidimo koja je naša konačna odluka. Do tad se borimo za izborne uslove i spremamo se, kao i beše neka dosetka koja je pripisana Titu, u stvari nije, nego je kineska, da
živimo kao da će doveka biti mira, spremamo se kao da će sutra biti rat, mi se spremamo kao da ćemo da učestvujemo na tim izborima, a vidjet ćemo, rekao sam kada, kad ćemo doneti konačno. Ovako, kad se to priča mesecima pre toga, bojim se da ćemo teško, ako se i promene, ako se izborimo, zajedno naravno, za neke bolje izborne uslove, da privučemo građane da izađu. Ako ih ubeđujete u bojkot, u bojkot, u bojkot, bit će vrlo teško da ih izvedete makar i par godina posle tog dana.